Ćao svima dragi moji, dobrodošli i danas kod mene u kuhinju i na kanal Šerpica. Ja ću danas da vam pokažem kako da napravite vrlo jednostavnu i prelepu uskršnju pogaču. Ta pogača može da posluži i za neke druge prilike, ali ovom prilikom pravim moje znači za uskršnju trpezu i nadam se da će se zaista naći i kod vas. Uživajte u svim receptima sa kanala Šerpica i jako mi je drago što volite da kuvate sa mnom. U jednu duboku vanglu izmrvite jedan kvasac i dodajte jednu kašikicu šećera. Potom dodajte 1,5 dl toplog mlijeka. To malo promješajte. I tu stavimo 2 komada jaja. Tri deci tople vode. Potom sam istopila 200 g maslaca, ako nemate maslac možete staviti i margarin. Još preostaje da dodamo brašno i da to sve fino zamesimo i malo posolimo. Posolit ćemo sa 2 kafene kašičice soli. I rukom mesiti. Ovdje sam dodala oko kilogram brašna, sad će tu biti potrebno još nekih 100-200 g da se doradi ovo testo. Kada je dobro izrađeno testo i fino sve zamješeno, samo sve pokupimo sada sa vangle i ostavljamo da odstoji jedno 20-30 minuta da testo udvostruči, pa ćemo ga premesiti i dalje raditi. I potom nadošlo testo premesimo i stavimo ga na radnu površinu. Naravno, od ovog testa možete da napravite pogaču koju god hoćete, ali ću ja znači da napravim jednu lijepu venac pogaču. I tu je potrebno znači da ovu jednu jufku podelimo na 4 jednaka dela, jer ćemo napraviti jednu pletenicu od 4 trake. Svaki sad ovaj deo premesimo, dodat ćemo sasvim malo brašna na svaku. Svaku ću dodati vrlo malo ulja. Evo, malo više izgledalo, ali nema veze. Ovako. Da bi mogla lijepo sada da ih razvučem tako u 4 trake. Ću malo samo da ostavim, vrlo kratko da ostoje ovako na stolu, da ih mogu lakše razvući. Evo vidite kako odmah se lakše to sada razvlači kada smo ostavili svega 2-3 minute ovako na stolu. Ovako ostavimo u jednu traku i radimo drugu. Šta radite? Uzimate ovako jednu, ovako, malo još razmucite ako mislite da može i da treba. I sada idemo ovako u nakrst. Pletemo. Ovo ako smo prebacili ispod, ona sad ide od gore preko ove druge i tako nastavljamo dalje. Ovako. Tako da ostaje ovaj jedan kraj koji ćemo tu da ubacimo. Tako da sad ponovno se vraćamo na ovu traku, dok je skroz ne potrošimo.
Na kraju, kada smo napravili ovako jednu sredinu platenice, ostaju nam ovde tri i ovde tri. Znači, ove tri normalno pletemo. Jednu ovako prebacite, pa ovako, ovako. Prilepite ovaj deo i sad ćemo i ovaj deo da isto ovako ispletemo. Ako se ovde malo izdeformisalo, slobodno ga ovako malo napravite i vidite kako sada to izgleda. Znači, na sredini imamo jednu onako debelu pletenicu. I sad ovo možete kako hoćete, možete ovako da napravite. Ovako. I to samo podbacite ovako. I sad izaberite tepsiju koja je onako malo manja od ove površine koju ste napravili, da bi ona mogla i u vis da naraste, da se puno ne razlije sa strane. Ja ću je sad namazati sa malkice putera. I sad ću to da prebacim ovako u tepsiju. Premazat ću se umućenim jajetom, prethodno ću da stavim ovde i ovde malo ove alufolije koje ću da zgužvam. To stavljam da bi mi tu ostala rupa za jaje. Znači, tu stavljate kada ispečete pogaču i stavite tu jedno šareno jaje, crveno ili kako da imate. Znači, zaberite neko mesto u testu gde će to da bude. Znači, ovako ga slobodno pritisnite i to kasnije će se vrlo lako izvaditi. Znači, to ostane onako jedno udubljenje. Znači, tu dva jaja. Ovde će takođe ostati jedna mala rupa. Znači, kada ovo još malo naraste, tu će ostati rupa. Tu možete staviti da li jaje ili nešto, neki ukras, dekoraciju. Premažite baš svugde dobro, znači da ne bude mesto gde niste premazali, tu će ostati svetlije i belje, tako da bit će onako šarenkasta pogača, tako da je lepše uvek ako premažite koliko god možete. Ja ću baciti ovde još papire, jer mislim da će se ta rupa čak i zatvoriti, zato što sam stavila malo, tako da je bolje ovako, malo više. I možete posuti sada su samo makom ili nekim semenkama koje volite. Ja ću još posuti sa vrlo, vrlo, vrlo malo ruzmarina, čisto da tek malkice mi zamiriši. Još sačekamo da se rena ugreje, ja sam je uključila na 200 stepeni, tamo će dotle malo pogača i da nadođe. Pogača je posle 35 minuta gotova, sad ću je izvaditi iz tepsije, sklonit ću ovaj papir. Sada je još preostalo našu divnu pogaču da ukrasimo. Znači, da stavimo jaja gde smo predvideli da budu. Ovde možete staviti fine zelene travice. Ili ja ću staviti ovako peršunovo lišće. Ovo dekorišete pre posluženja da se ne bi lišće osušilo. Evo, da bi lepše izgledalo, stavit ćemo i ovde malo lišće. Nadam se da vam se dopala ova divna uskršnja pogača i kako to sve izgleda sada kada se još dekoriše. Ja ću sada i još da je malo dočaram i dekorišem jer treba da bude onako veselo i šarenkasto. Ova crvena jaja zaista fantastično ovde pristaju sa ovim zelenim lišćem. Ja ću dodati još ovdje imam krep papir ovako crveni na tufnice. Vi možete bilo koju traku mašnu da zavežete lepo okolo. Ja ću sada još nekako da to ukrasim na moj način i vidjet ćete naravno na kraju kako će to da izgleda.
pišite mi dole u komentaru kako vam se dopada, budite tako komunikativni, opušteni, da se lepo možemo družiti i zajedno lepo kuvati. Ljubim vas sve puno, do sljedećeg novog recepta. Ćao!